Šok, Kristijan Golubović tokom večeri odlučio da poseti ekonomsko dvorište, popriča malo sa životinjama i očisti im njihovo mesto stanovanja kako bi uživali u svim blagodetima velelepnog imanja. Dok im je davao hranu, sređivo imanje, Kristijan je sve vreme pričao sam sa sobom, ali obraćajući se životinjama. Šta trebite tu? Daću vam sada vodice da vidim šta im ovamo. Jajce niste legli. Da vam baci malo da vidim ove kukuruze ili uzimate sami tu. Koja vama šifra u glavi, pričao je Kristijan.